se zato oštro i protivimo to sporazumu, jer u njemu neće biti de jure priznanje, nego će biti de facto priznanje. To puzajuće priznanje gde se mi nećemo buniti ulasku Kosova u te razne međunarodne institucije, pa na kraju i Ujedinjene nacije, mi ga nećemo priznati, ali ono će de jure, to je de facto, biti država za sebe. A mislite da to možemo sprečiti? Pa ne moramo, a zašto nas teraju da potpišu? Ako se mi sad naljutimo, pa sad mi to sprečimo. A kažete, a šta će biti ako mi to ne potpišu? Šta nam se može desiti? Pa evo, navode se primjeri šta se sve može desiti. Možda ostanemo kao Srbija uskraćeni za, ajde kažemo, značajnu finansijsku podršku Zapada, koji nam je ipak daleko jači spoljnotrgovinski partner nego Rusija i zemlje istoka. Pa gledajte, upravo vladajuća stranka i predsjednik Republike i plivaju na tom talasu obraćanja dvema strujama njihovih birača ili glasača. Mi moramo, zbog Rusije je naš prekodni prijatelj, a onda ne ovo moramo da zbog Evropske unije, otići će svi zbog ekonomije i to se pliva, na tom talasu se pliva i tako se drži to neko status quo stanje. Međutim, ja mislim da to uopšte nije tačno, da se glasači plaše, namerno se plaše, da neće doći do nikakvog ekonomskog haosa. Ekonomija počiva pre svega na interesima.